Pa kakve stranke, bre? Vi ne bi posao. Jesam. Šta je bitno stranka koja? Kakve stranke bez da ima? Narodni poslanik je narodni poslanik. Da, da, s koje stranke? Svi građani. Koje liste? Pa nije baš tako. Aj, rešit ćemo. E, molim te, pusti me da radim posao. Došao sam ovde da zaštitim građane, nisam došao tebi da dajem. Pa da je to bitno. Dobro, vidim ste ti iz stranke. Ne. Ej, postoji to za poslije, stvarno. Da. Nemojte to da radite. Kakve veze stranka ima? Mi ne delimo građane Srbije, ni na ove, ni na one. Nego na pravdu i nepravdu. Jel dolaze li hvide neko? Aha, samo da imamo. Pa Marko je malo prepukao da se neko šajem ja bih. Aha. Stigli su, dakle, dole videli smo ih kroz prozor da da se skupila hitna pomoć policija, nekoga čekaju da li izvršitelja, da li poverioca, tako da svakog trenutka očekujemo da se ponovo pojave ovde po sedmi, osmi put već. Nije prvi put da smo ovde, a imate i gore u objašnjenje u tekstu, tako da sačekamo da vidimo šta joj, smanjite telefone, moli vas. Moli vas. Znači, pretpostavljam se na okupu, jel? Čekaju nekoga, skupili se. Koliko ih ima? Četvrlo, dva policajca sam. Policajca, bravar i neki tip u delu, neki tip, znaš, piše nešto. Advokat? Ćelav?
Ne, jebi ga. A nas samo 45. Da, stvarno, da. Ništa mi trvena. A da, stvarno se. Što smo ustajali za dva policajca, čovječ. Evo, jedno. Odsud, odsud, odsud. Mi smo nas očekivali koordinu. Dođi, vam, dođi se, prosim. Dođi, ovdje, dođi. Prosim, ako, prosim. Ivane, pomerim se malo desno čovječe. Malo prošle da sam da vam poslanim. Znači, nisi s cima dođen u komandu. Ne, ne, super. Znači, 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 Da, svoj ti lijepa da znači niko je. Pa da, možda malo po... Ne menjati uvijek. Da li sam će da dođe, čekaj. Ma dobro, držat ćemo vrat neko. Ma neće niko ostaviti vrat. Što bolje, ljudi uvijek da je uvijek izađu. Da je uvijek izađu. Uvijek bolje. Mnogo na to šta. Mi si rekao što mi je za kore za kore. Da se bere? Ja, evo ću... Jel idu? I veterina i policija. Dobro. Na kraju svoj posao ljudi što će. Mare, da čuješ na ovo? Pa, rad, nemoj, rad... Samo, kod vrata smo, Uvijek. Što bliže vratima, to bolje, izvim. Otvori vrata da ne ulazim. Otvori je, ne znam. Otvori, otvori. Pusti. Mi ćemo otvoriti da bi ne bilo. Mali, da dođu. Samo ćemo se krenuti pa gledati isto za ovo. Da ne iritiramo komšta. Samo ne da da... Samo dođeš vrata. Mi se otvara, pokajnemo tamo i to je to. Znači, ne nekako. Znači, ne nekako. Da snimo, što bi rekli, Nikola Breaking. Morate li da rokao? Nikad ne znam kad će da te minimo. Ja vidim u podru, uđe rješi stvar. Ne, samo kažem.
Dobar dan. Dobar dan, gospodo, sve se radi. Izvolite, gospodo. I šta smo ovdje došli, po ko zna koliko da pokušamo da sprovedemo izvršenje. Da li biste bili ljubavni da se uklonite da sprovedemo službeno radnje? Da sprovedete jedan kriminalni posao. Da. Poštovanje, srpska policija, Uglješa Grgur, narodni poslanik, pozivam se na imunitet i molim vas da ne dozvolite izvršitelju da sprovede izvršenje nezakonito u otimanju stana naroda Republike Srbije, građana Republike Srbije i da ne diraju narod na nezakonitim radnjama. Nismo mi došli diramo narod ovdje, nego... Ne, vi izvršitelji, ja se obraćam. Ne, vama. Vi radite vaš posao, asistencija. Ja imam pravo sve za rješenje izvršenja. Jeste vi malo upoznati o ovom predmetu? Kako da ne? Upoznate i tužilaštvo i sve? Apsolutno. Ja podržavam rad tužilaštva u potpunosti. Sve što ću reći, kroz vreme će se sve pokazati. Molim vas, ovdje nećete vršiti izvršenje izvršitelju. Mi razumemo policiju, ona radi svoj posao, došla je da asistira. Policija nema veze sa vama, da narod ne bude u zabuni, da misli da je policija protiv naroda. Ne, vi izvršitelji ste protiv naroda koji ste došli 2011. što vas je žuta bagra dovela na vlast, da pljačkate ovaj narod. I od strane žutih ste stvoreni i birani ste takvi nesretni da pljačkate ovaj narod. Dok sam narodni poslanik, neću vam to dozvoliti. Evo, poznato podjel između zakonodavne i sudske vlasti. Sto ne čekate okončanje pravnog postupka. Okončanje pravnog postupka. Uloviću. Nije okončan, duša draga. Evo sad ja imam samo jedno da kažem. Koliko je suprotnoj strani stalo da prolongira priču? 6. decembra su se pojavili u upravnom sudu. Nažalost, ja sam bila pod temperaturom i bolesna i nisam mogla da odem u Niš. I nije tačno da smo mi izdejstvovali da Bože predmet ode u odeljenje u Nišu, kako je kolega Milovanović izjavio na televiziji, već je to prosto sud rasporedio odeljenje u Nišu. Nikola Kovačević je znao da se vodi upravni spor, do tada uopšte nije tražio da mu se prizna svojstvo zainteresovanoj strani u upravnom sporu, već se za Boga pojavljuje 6. traži, sad ja neću zaista da kritikujem ni sud, ni sudije, tu je većano između troje sudija upravnog suda i odlučeno da mu se dozvoli... Da skratimo, znači možemo da... Ne možete završiti. Ili ne, vrlo jednostavno pitanje da u redu možete doći kod kancelaru, znate, možete... I hoću samo još jedno da dodam. Proveravala sam na portalu upravnog suda, do danas nisu odgovorili na tužbu upravnom sporu. Dakle, bila im ideja samo da uđu u posed pre nego bude okončan upravni spor. Neće moći. U redu, ja o tom sporu stvarno ne rodim ga. Jedini se zove. Čiji suprug? Vaš. Ne, ja sam advokat Nada Dragutinović Milićević. Da, mislio sam da ste majka od gospodina. Ne.
Ne. Da li se njegov otac zove Jezdimir? A što je to bitno? Zato što je 2018. godine isto ovako oštetio čovjeka, ušao u stan, uveo svog oca, isto ovo radio. O čemu pričate, kolega? A evo postoje sinske presude, molim vas. Pa kolega, da vam nešto kažem. Svi ukucate ovdje ime samo Aleksandar Rakićević, vidjet ćete... Pa gledajte, ukucajte i... Ne, ne, ukucajte... Oštetio različita lica. Da li je osuđen za to? Pa ja ne znam, to vi kažete... Pa vidite ovako, ja sam... Se spominje pet postupaka koleginice Nada. Gde se spominje? Ne pričamo o ovom, pričamo o ovom, pa nemojte mutiti vodu. Ne, šta mutite vodu, pričamo o ovom predmetu ovde. Pa pričamo o ovom predmetu ovde. Jovana Jeremić u uvodnoj reči rekla da ste vi posredovali da Slavica Kovačević dođe u emisiju. Zato što javnost mora da bude upozorena. Stvarno. A javno, ne, bravo. Da čuje samo jednu stranu. A zašto niste bili kolegijalni i profesionalni, ako već i Jovana ja nije... Novinar, znate, ja ne, a zašto nije suprotna strana dobila priliku da odgovori na vaše navode? Imam i ja papir. Tako je, i sve lepo crno na belo piše. Ugovor ovaj ne postoji u sudu. Stvarno? Tako je. A postoji sud, ugovor Slavice Kovačević? Postoji, naravno. Pa hoćete li, nisam donela, da pokažem, ako budem imala... Kažite odmah, slobodno, ja ne... Ako budem imala prilike... Ljudje, nemojte samo ljude dovoditi u zavod. Ne. Svojim imenom i prezimenom. Pitanje da li je ovdje iko u zavodi. Sravo zbilo, držitelju, sravo zbilo. Zašto nije suprotna strana bila pozvana u emisiju? Imam crno po belu koliko hoćete dokaza da je Slavica Kovačević falsifikovala ugovor o kupoprodaji. Aneks ugovora. Kovačević nigde nema o falsifikatima, prevarama i ostalo. Ne, uopšte nije krivično gonjeno. Uopšte nije krivično gonjeno. Ali nigde ne piše, a da vidimo za... A što je bitno šta piše na internetu? Pa to je najbitnije od svega... Ma stvarno! Kako je to sad najbitnije? Molim vas, to je u pitanju... To je najbitnije! Ili postoji manipulacija, ili su ljudi u zabludi. Ono što piše na Google, da, to je bitno, a nije bitno što stoji u sudskim spisima. Ono su ime, prezime, svaki od tih ljudi je potpisan ko je prevaren i na koji način. Ma stvarno. Pa to ste vi došli da mutite vodu danas, odlično. Znači, zato ste došli, da. A zašto emisiji niste pomenuli da uvodite u posjed Nikolu Kovačevića, kome je Slavica Kovačević izdala menicu na 57 miliona dinara? Skoro pola miliona evra. U emisiji Nikola Kovačević nije pomenut. Ovdje se uvodi u posjed Nikola Kovačević, a ne Slavica Kovačević, kolega. Zašto da udara to neko? Ko je udario? Udara novinara. Žurite da preteknete odluku Upravnog suda. Bilo je bitno, znali smo. Da li je neka dokazna kancelarija, koleginice? Jeste, što? Jeste. A da li je registrovana u skladu sa zakonom o advokatima u komori? To je već njegov prekršaj koji nije registrovan. Ne znam, mislim, stvarno ne znam. 90% advokata, kriminalista. Naravno da mogu da kažem. 90%. Aleksandar Rakićević je lice za koje se vode više krivičnih postupaka. E, zato ćete odgovarati. Razumete. I u tome je jedina ovdje prava istina. Ja sam bio na strani dužnika u izvršnim postupcima, strani poverioca, ali ovako jedno nečinstvo i ovako jedno protivzakonito ponašanje, dovođenje većeg broja ljudi u zabludu, održavanje u zabludi, to je nešto što nisam vidio u svojoj advokatskoj karijeri. Ova dokumentacija na koju se koleginica poziva, ona ne da ne postoji, nego postoje, znači njemu porodi mogu da nam dostavim, vidite o čemu priča. Taj ugovor na osnovu koga je Sponetovan stan, nije nigde zavedeno. A ko je radio u sudu, kolega? Da li je Slavica Kovačić radila u sudu? I ko ima prilike da... Kada je radila u sudu? Radila u sudu? Ne znam, ali znam. Prestala pre 15 godina. Ko će sad neka ona... Pa ne, pa evo, govara na repliku od koleginice. Zastupam Seniju Rakićević. Zastupam Seniju Rakićević u više postupaka. Aleksandra Rakićevića. Ovdje Aleksandra ne figurira. Stan je pripadak Seniji Rakićević. Aleksandar nema već svojom. Aleksandar je svi. Pa to je laž, nemoj da laž. To je apsolutno laž. Čujemo advokat. Zastupam Seniju Rakićević. Kada je stupljen stan i šta je sporno? Sporno je zato što se pojavljuje Slavica Kovačević, odnosno da budemo jasni. Ovdje se ne uvodi u posjed Slavica Kovačević, Nikola Kovačević. Slavica Kovačević fabrikuje ugovor o prodaji nepokretnosti, fabrikuje aneks ugovora, ide toliko daleko u falsifikatima da čak dostavlja neka navodna Jelena u postupku upisa u registar, dostavlja
sporazum o raskidu ugovora između prodavca. Izvinite koleginice, da li u momentu zaključenja ugovora vlasnika takozvanog ovog stana bila upisana zabeležba promjene nosioca prava na stan u momentu zaključenja ugovora? To stvarno ne znam. Ne znate, postojala je već 20 i neki dan u momentu kad su zaključili ugovor. To beležnik Sibinović nije naveo u svojoj... A zašto zašto Slavica Kovačević ide ovim zaobilaznim putem? Da li postoji... Zadužuje se navodno za pola miliona evra. Kada je kupila stan? Kada je Senija kupila stan? Pa, ovdje koliko ja vidim, to je 2019. godina kod javnog beležnika, ali znate kako, ne može taj ugovor uopšte dostaviti, nema pravnog osnova. Prethodnog vlasnika... A Slavica od koga? A ugovor Slavica... Od koga je kupila stan? Ne postoji. Ugovor iz arhiva drugog osnovnog suda da takav ugovor nikad nije sačinjen. A ko je mogao da ga skloni iz arhiva? Dajte, molim vas, pod kamerama cijela... A ko je dostavio, da je... Nije to trafika da neko dođe i uzme jednu flaku... Zovite advokate u vašu emisiju. Molim vas, napustite sad da vidimo izvršite da završi svoj post. Ajde, siđite dole. Poslušajte, molim vas samo malo. Znači, ovdje nije konferencija trenutno za štampu i da mi čekamo da advokat. Znači, izvršite sada trenutno radi svoj posao, kad završi, sve će biti u pravu. Svako čekamo nove informacije, ispustit ćemo ovdje. Ne, ne, ne. I vidi, znajući da će upravni sud biti zabavljen sporovima nakon izbora. Nadam se da potpišu da zapisni konstatuo sam da ne... Okej, okej, hoću. Daj. Verujem, Gulović, nemoj da mi... Pročitajte. Evo, zetečno konstatuo sam da veći broj ljudi okupno mi smo stane, nema uslov za dalje. Prvo pan bi sam napisao ja bi zvrštio ću. A gdje ja potpisao? Sam reći da znao što da ne vidiš najbolje. Idi ti potpiši, gdje advokat tvoj ljudi? Da li je gospođa Rakićević ugradila video nadzor iznad stana, koleginić? Što ne bi ugradila? Ja sam ugradila video nadzor iznad mog stana, što ga ne bi ugradila? Da li je bila službeni pečat policije na vratima kad je ušao stan, kad još nije bio? Ne. Jesi vodi krivični postupak zbog uklanjanja službenog pečata sa vrata? Ne vodi se. Pa iznosite neki, gledate mu u oči i govorite neki. Koliko znam, ne vodi se, gdje je, pa niko ne pozvan zarad toga. Kako da znam, da idemo od supa do supa, od tužilaštva do tužilaštva. Samo polako, to će sve sud rešiti, molim vas. Sud, to ne znam, da je odlaži predmet i spalja. Kolega Milovanović, ja da sam zakazala emisiju kod Jovane, pozvala bi i vas kao suprotnu stranu. Garantovano. Samo da niste svjesni u celom ovom, ja bih volio, jer ipak znate šta je zakon. U čemu? Nemojte se svoj, čemu je ovdje? Dajte mi telefon, ne, doći ću do vas da vam dostavim dokaz. Koga vi znate? Meni su zvali ljudi za gospodina Rakićevića, mi kažu nemojte. Ko, Milivojević? Ne, Milivojević, zvali su me pojedini ljudi. Ne, ali hoćete po imenu i prezimenu da kažem ovdje kome je zvao, da širimo bruku i sramotu koga je kontaktirao da bi mene sprečio da govorim da se ne bavim mojim predmetom istinom. Ne, Milivojević, nije me zvao, koji Milivojević? A ko vas je sprečavao da je učestvo? Ne, nemojte, kaže, da se bavite time, znate, to je ekipa taj, mislim, neću joj pričam ovdje bez veze, ja ne potrebujem. Ali hoćete da pustite glasinu, hoćete da pustite glasinu samo i onda... Ja ne trpim ucene, ne plašim se nikoga. Gledam ja vas u oči, dostavit ću vam dokaze koga vi zastupate. Nema problema. Sve je jasno i sve može da se... Jeste li izvršili uvijek i leda što je? Jesu, naravno jesu. Niste vidjeli dopise sudova iz kojih se vidi da uopšte po tim brojima Slavica nije? Dajte, hoću koga. Hoću sigurno. Ako se zavisi u oboje, možda. Hoću sigurno. Znači, tako nam samo saopštite neku poloinformaciju, neku onako glasinu, pustite u eter da je čovjek kriminalac i to je to i sad odete, bez ikakvog objašnjavanja. Pa ne, jeste, sad ste rekli pred svima... Pucajte na Google pa ćete vidjeti sve o čemu se radi. Google je poznat kao poloinformacija. Da. Ima svega, ali možda se najče. Hvala vam, dođenje, prijatno. Prijatno. Ođe, ođe, ma ne, znam, naravno. Pa ne, oni su došli danas da blate. Na vezi smo važni. E, ako hoćete, ako stvarno vi dovedete ove stvari, jer ovo je bio haos, treba da se razjasni. Da, odlično je. Ukoliko se stvarno zakaže, malo je gužva.
Da, ako se stvarno televizija koja je bila ovdje bude omogućila da obe strane mogu ovog puta da iznesu svoju stranu pred javnost, zato što je vrlo važno jer se ova borba vodi i u javnosti, pa da ne bude da da se ljudi tek tako nazivaju kriminalcima. Rakičević. Tako da i ovog puta su, šta kažete? Pa što da kažem? Odoše, da. Policija. Znači, kako, ovo je bio najbolji deo, kako advokat je danas došao da pusti par buva, onako, da neke insinuacije da je neko kriminalac sa druge strane. To nema nikakve veze, što ovdje je treće lice, verica. Tako je. I je žrtva. Tako je, tako je. Razumete? Njegova magija. Ali to samo, pusti se neka poluistina, kaže se guglajte i onda treba javnost da se bavi. Šta kažete vi? Želim samo se zahvalim policiji i policijskoj stanici Stari Grad da profesionalno obavlja svoj posao, da je postupila profesionalno onako u skladu sa zakonom o policiji. Ona je morala da izađe na poziv. Da, naravno. Bravo! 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 Tako, sve pohvale za policijsku stanicu i MUP Srbije. Naravno, naravno, da, bili su korektni. Šta kažete, gospođo, za... mislim, ovo je očigledno danas trebalo da bude medijski cirkus, da se puste neke insinuacije u javnost. Oni prave medijski cirkus od učestvovanja... Da, oni je bilo zapravo, mi sad nismo gledali izvršenje, mi smo se spremali da ovo bude izvršenje, a dobili smo zapravo advokata koji tako pušta neke buje. Kolega Milovanović organizuje prijem Slavice Kovačić, odnosno gostovanje u emisiji kod Jovane Jeremić. I to je u nedelju bilo, samo ko nije gledao. I reč, ni on ne pominju da se faktički Slavica Kovačević ne uvodi u posjed. Slavica Kovačević se navodno zadužila za 57 miliona dinara, što znači već skoro pola miliona evra, kod Nikole Kovačevića, gde se obavezala da to vrati za 5 dana. Nema nikakvog ugovora, izdala je menično ovlašćenje i menicu, jer je menica verodostojna isprava u izvršnom postupku. Samo da naglasimo koliko sve to nema smisla, da vrati pola miliona evra koje je pozajmila. Bravo, ja sam to u svim podnescima i u svim tužbama napisala, pa da se razumemo, ne verujem da bi ni Mišković uspeo za 5 dana da iskešira pola miliona evra. Teško, on ima kapital. Elem, cela priča je smišljena da krenu u postupak izvršenja jer je menica verodostojna isprava. Kreću u izvršni postupak, sud donosi rešenje na osnovu menice jer menica je tu. Samo opet preciziramo, u ovoj menici nema ničeg verodostojnog. Verodostojna isprava je pravni termin na osnovu kojeg, nažalost, trenutno izvršitelji mogu da izvršavaju. Ona je za sud, da, ona je za sud verodostojna isprava. I jednostavno donosi rešenje o izvršenju, Vulovića označavaju kao izvršitelja, zaista na njegovu adresu, ne da sad ja nešto njemu povlađujem, nemam reč. Da. Jedino što mu zameram, a to je što je odbio predlog za odlaganje izvršenja dok se ne završi uvođenje u posed, dok se ne završi upravni spor. Slavica Kovačević i Nikola Kovačević, Slavica kao navodni dužnik, Nikola kao poverilac, u izvršnom postupku zaključuju sporazum o prodaji ovog stana bez javnog nadmetanja. Na osnovu tog ugovora, njihovog sporazuma, javni izvršitelj kao lice koje je ovlašćeno kao punomoćnik Slavice Kovačević zaključuje ugovor o prodaji stana. Sve se to dešava brzometno, dakle za mjesec dana. I opet ponavljam, cela suština je da se Nikola Kovačević dokopa i Slavica Kovačević, on mislim da je Nikola Kovačević zapravo poslužio samo kao neko preko koga je Slavica tela da dođe do stana. Da li su ortački toj priči? Ili obrnuto, ali to je sad sve jedno, da ne pretpostavljamo tako stvari. Izvinjam se samo, ovo je naravno važno sve i ja se nadam da će nam... Nova S omogućiti sučeljavanje koje su sada ovi ljudi tu naznačili da bi moglo da se desi ono.
Ali, samo pošto kad se stvari malo zakomplikuju, javnost malo krene da gubi korak, ono kad su slučajevi previše kompleksni. Ako možemo samo da se koncentrišemo na ono što je, makar se nama čini da je, ovde osnovni problem, a to je da sve ovo o čemu mi razgovaramo, mi ne očekujemo da bilo kome veruje, nego da sud utvrdi činjenice. Znači da se sačeka sud da završi svoj posao, da je to onaj pakao u kome se mi trenutno... Znači, ni mediji nisu sud, ni Združena akcija Krov nad glavom nije sud, ni narodni poslanik nije sud. Sud treba da utvrdi činjenice, a izvršitelj izvršava pre toga. Slavica Kovačević zapravo nije pravosnažno upisana u registar kao nosilac prava svojine. Ona je, skoro sam sigurna da će u upravnom sporu, ako sud sudi o zakonu, biti poništeno rešenje o njenom upisu. I da napomenem, ona je prvostepeni SKN Stari Grad, kao prvostepeni organ je odbio da je upiše u registar. Tu moram da pomenem jedan kuriozitet, jednu činjenicu. Ona je navodno 2009. zaključila ugovor o kupovini stana, gde se iz ove upisnika, čiju kopiju imam, vidi da je tu samo jedno lice nešto overilo. Ispod toga i to lice je, nema nigde njenog prezimena, Đorđević. Ona je navodno neka Đorđević. Vola bi da je pitam da li je devojačko prezime Đorđević. Odbija je zato što je u tom trenutku, kad je ona navodno zaključila ugovor, registar nepokretnosti već prešao na katastar. Dok je sud vodio registar nepokretnosti, katastarske parcele i nepokretnosti su bile upisivane u zemljišno-knjižni uložak, takozvani ZKU. Ona definiše u ugovoru da je upisan u taj ZKU, a katastar je već u tom trenutku prešao na zemljišno-knjižna evidencija na katastar. Ulaže žalbu i u žalbu prilaže aneks ugovora gde to pokušava da popegla. Pritom, dostavlja neko lice, neka Jelena prezimena se više ne sjeća, dostavlja, da bi utvrdila, učvrstila svoje pozicije, dostavlja sporazum da je Marko Simić, u koga je Senija kupila stan, raskinuo kupoprodajni ugovor, te dakle nema, zato je Senija i odbijena u drugom stepenu, a ova upisana. Druga stvar koju moram da napomenem, RGZ kao drugostepeni organ koji odlučuje po žalbama je brzometno, za moje pojmove, u roku od 5 meseci odlučio po žalbi. Verujte mi, imam predmete koji su već 3 pune godine u žalbenom postupku. Desi mi se da mi stigne odluka RGZ-a po žalbi, da ne mogu se setim klijenta ko je i šta je, jer je proteklo silno vreme od tada. Prosto zaboravim. Znači, ceo marifetluk ovaj oko izvršenja je sračunat na to da pretekne odluku Upravnog suda, što su i 6. decembra, kad se nažalost nisam mogla pojaviti u Nišu, i uradili, tražeći da im bude priznat, Nikola Kovačević traži da mu bude priznat položaj zainteresovanog lica u upravnom sporu. Sud, jedan član Beća je bio da mu se ne prizna, moje lično mišljenje da mu nije trebalo priznati, jer je na Upravnom sudu predmet poništa i rešenja RGZ-a, gde Nikola Kovačević u postupku upisa nije imao nikakve veze. Ali hajde, dva člana veća su odlučila da mu se prizna. Tu prave propust, ne daju im rok da se izjasne na tužbu, koji je po zakonu najduže 30 dana. Do današnjeg dana oni nisu odgovorili nešto. Do današnjeg dana nisu odgovorili na tu tužbu. Kad sam videla, pokušavajući da zakažem urgenciju kod Upravnog suda, kad sam videla da je suspendovan prijem stranaka do 6. februara, sve mi je bilo jasno. Jednostavno, znali su da dolazi izbor i znali su da uvek ima onih koji ulaže žalbu i iza toga ako se odbije žalba, pokreće se upravni spor. I ceo njihovo atakovanje je zapravo, eto, da požure da ovo, da izvrše svoj sumnjiv posao pre nego što sud utvrdi, odluči o pravima od ljudi koji su sada unutra. Ja sam pribavila od suda dokaz u vidu dopisa da niti taj aneks koji ona dostavila u drugom stepenu uopšte nije overen, jer tamo stoji ovaj broj neki. Odgovor suda je da je pod tim brojem zavedeno overa OP obrasca.
pribavila sam i dokaz suda da taj navodni raskid ugovora između Marka Simića, koji je prodao Seni stan, i prodavca stana, uopšte nije zaveden pod tim brojem. Sad nisam sigurna, u jednom slučaju opet obrazac, u drugom ovlašćenje. Jednostavno, druga stvar, zaista zameram kolegi Milovanoviću, zašto nije, ako već i ona nema tu praksu, da kaže, vidi, neću da učestvujem u nekoj emisiji, dajte, pozovite, pa da li će doći ili neće doći. Drugu stranu, da, to bi trebalo da je elementarna stvar. I sada sam mail pinku. Da. Sud donese odluku u februaru. Sam sva te čekao se odluka sa Ali sud ima i drugi spor. Ali, a i do tada izvršitelj ne obave svoj posao, šta će se postaviti? Cela priča pada u vodu, jer Slavica nije vlasnik stana. Ne može ni da ga proda, ne može ni sad advokat Nikole Kovačevića da ostaje neke sudske odluke namerno i izbacuje da ono što je stečeno u izvršnom postupku, to je kao crna zemlja, jako nije tačno. Ti što stekneš od nevlasnika, nikako ne može zadržati u svojim. Da, to je jedan mit da je ono što se kupi u izvršnom postupku najčistije moguće i to smo videli baš smo imali tu kod puta glavne pošte jedan stan iz kog su... Kod uslovno je dostavljenu presudu, da li apelacijnog suda u Novom Sadu, gde studiju zagradi, pod uslovom da je izvršni dužnik vlasnik nepokretnosti. Da. Samo to toliko. Jer ti ni na koji način, čak i u izvršnom postupku, ne može steći svojinu od nevlasnika. Ne može. Jednostavno ne može. Da, dobro je to razvijati tu maglu, da, upravo ste. I ukoliko upravni sud donese odluku i poništi odluku RGZ-a, odnosno rešenje RGZ-a kojim je Slavica Kovačević upisana u registar nepokretnosti kao vlasnik stana, cela priča pada. Nema izvršenja. Nema. Tako je. Hvala vam puno na razgovoru, nažalost nije verovatno poslednji put da se vidimo ovde, ali mislim idemo dalje, očigledno ćemo morati da na svaki solidaran način pustimo da sud donese odluku. Ulović jednostavno izvršava rešenje u izvršenju suda, jedino što je mogao... Mogao je da uvaži prigovor trećeg lica, ali dobro. Mislim, nije dobro, nije uopšte dobro, ali... Ne, mogu da uvaži predlog za odlaganje... Predlog za odlaganje. Tako, pravosti. Hvala puno i danas se završilo dobro i nastavljamo. Hvala svima ako ste pratili.